Uživat ćemo danas u razgovoru sa Vladom Đurovićem i Nemanjom Kontićem. Ovacije, stojiće. Ovacije, čuje se stadion, poštovanje, dobrodošli. Moje još veće. Stojanje, gospodine Đuroviću, izvolite. Birajte stolice, nećete. Ja biramo, evo. Ja ću ko zvezdaša. Pa, naravno. Tako je. Mada sam se istuširao, nemojte me. Sve vreda. Jeli, Nemanja, ček, ovako čisto da... Za koga navijaš ti? Ja sam teški zvezdaš. I ti si zvezdaš. Izvini. Nema, zašto ti izvinjaš, po meni je ovako da pokažem ko smo i šta smo. Tako to inače ide i reciprocitet. Ja sam čuo da je Popo emisija, ja sam bio oduševljen, pošto je veli grobar, to sam čuo, tako da... Hvala, drago mi je, eto, i cigani me cene. Znam da je Vlada gledao tenis, pošto je Vlada veliki ljubitelj tenisa, pogotovo Novaka Đokovića i između ostalog je se baš poklopilo da eto, košarka i tenis budu dominantne teme ove nedelje i zato smo i pozvali Vladu Đurovića. Ne znam, ili ti možeš o košarci da pričaš? Mogu, pratim. Euroligu pratim. ABA ligu? Pa i uče sam ispratio i ABA ligu, da. Pa to ste sve ispratili. Vi uglavnom to pratite kad dođemo mi. Da. Vidi, moram da kažem, evo da počnemo sa tenisom, čisto da bi emisija duže trajala, da ne krenemo odmah na ove teške teme. Da krenemo sa tenisom, moram prvo da kažem jednu stvar. Pričao sam sa Vladom pre neki dan kad smo se dogovarali za emisiju, još pre polufinala, i ja kažem, Vlado, mislim da Đoković nema šanse da osvoji ovo. Znači, svedoci smo jedan drugom kako smo prognozirali. Pogodio je Vlada neke stvari i neke stvari ja. Ja kažem, mislim da nema šanse Đoković, jer treba da dobije Sinera, Alcaraza, mislim da je to već u ovim godinama nemoguće. Tako dva. A Vlada kaže, prvo ti kažem jednu stvar, Alcaraz gubi od Zvereva 100%. Da, to si mi rekao, isto da je rekao. Alcaraz gubi od Zvereva 100%. Ja kažem, Vlado, pa to niko, ja mislim, ni u štabu Zvereva se ne nadaju protiv Alcaraza. On kaže, pazi šta ti kažem, kaže, ja se najviše plašim Medvedeva. I šta se dešava? Alcaraz gubi od Zvereva, ja skidam kapu, kaže, Vlado, svaka čast, ali i ja pogađam da Đoković ne može da... I sad šta nam govori sve ovo što se izdešavalo? Pa ja moram da kažem sad za ovo što si rekao da Alcaraz gubi od Zvereva. Alcaraz je odigrao jedan od najlošijih meča što sam ga ja gledao. To što je Zverev iskoristio priliku, igraju u noćnom terminu da njemu više odgovara. On je nekako mnogo dobar defanzivan igrač i njemu odgovara malo sporije da je. Alcaraz se izgubio, jednostavno nije mogo ni da dođe do nekih vinera. Ovaj je strašno dobar defanzivac. I to je bilo na strani Zvereva. Tako da meni je ogromno iznenađenje da Alcaraz izgubi od Zvereva. Mislim, Zverev jeste dobar igrač, ali nije tek, rekao bi uvijek Alcaraz da će ga dobiti. Vodio je ovaj 4-3 do tada. Sad je 5-3 za Zvereva. Jedino od koga gubi Alcaraz, ja mislim da je Zverev. Zato sam ja rekao ovo. Nešto mu ne odgovara. Ne odgovara mu, ali kažem, zato što je jako dobar defanzivac, ima dobar servis i defanzivac, i kažem da su igrali u nekom danju, da su odigrali, ja mislim da bi Alcaraz imao prednost. Nego je ovaj iskoristio. Ali evo, ako mogu, još jedna interesantna stvar za taj meč. Zverev vodi 2-0 i dešava se onaj treći set gde Alcaraz onako preokreće, dobija treći set, smanjuje na 2-1. Ulazi se u četvrti set, gde svi pričaju kako Zverev samo ne sme da odigra dug meč sa Alcarazom i da je tu gotov. Ulazi se u četvrti, vidi, tad da sam hteo da se kladim, sve pare bi dao na Alcarazom. Ako ne na početku, onda u tom trenutku sigurno da sad ide preokret, da Zverev pada, ne može, međutim, on dobija. Mislim, stvarno su se dešavale nevjerovatne stvari u tome. Jesu, ali to je tu na Grand Slamu, mislim, mnogo je teško igrati na tih tri dobijena seta. To obično pada i velikima, pada koncentracija. Viš sad, na Australijan Openu je bilo 2-0, je vodio i Medvedev protiv Zvereva, pa izgubio. Vodio je 2-0, Sinner protiv Noleta, pa je Nole uzeo set. Ne može da se drži koncentracija da se igra tri seta na istom nivou. Mislim da, izviniš, te prekidam da Nole nije ni krenuo baš nešto skoncentrisano. Moram da kažem, dobro je da sam i došao da vam kažem. Mislim, pričalo se o tome, ja sam bio na nekom gostovanju kada je prvo kolo odigrao Novak Đoković protiv Dino Prizmića, mlado, koji je odigrao jako dobro. Novak se borio protiv preklade. Novak je došao sa prehladom u Australian Openu. I on je šmrcao, kašljao i njega je to lomilo.
I jednostavno taj Danak je platio u polufinalu sa Sinerom. Njegovo telo nije izdržalo, on uopšte nije bio na svom nivou, zato je nije bio prepoznatljiv. Zapravo, videlo se, mislim, jer njega je ta bolest slomila. Ja kažem da, mislim, mislim da nije bio bolestan da bi on dobio Sinera. Ali jednostavno, ja sam i tad rekao da svaki meč je sad za Novaka mnogo težak. Svi hoće da ga pobede, on čovjek već ima 3, 6, 7 godina, treba izdržati na tom godinu. Ja hoću, ja pa da, ali to su velike godine za, za... Ali ja hoću, evo, da prokomentariše, voleo bi Vlada da prokomentariše kad smo kod toga. Ja sam rekao da je ovo što je Novak izgubio od Sinera, meni se to jako svidjelo. Znaš iz kog razloga? Ne. Da nije izgubio Sinera, pogotovo u ovoj situaciji, pogotovo kako je bilo 2-0 vodi Siner, Novak smanjuje na 2-1. Ja ovako i gledam i kažem, ako on sada ovo preokrene u ovoj situaciji, gde ovaj dečko ovako igra, gde on ceo turnir igra slabije, sad čujemo iz kog razloga, i ako on sad pre... Onda on definitivno je vanzemaljac. On nije Srbin i mi ovo što se palimo svi da je, imamo ovaj... našeg čoveka, mi smo budale, je li on vanzemaljac, je li ovo nemoguće. I ovo što je izgubio, ja samo kažem, ovo je dobra stvar, zato što je pokazao da je čovjek ipak od krvi i mesa naš čovjek i da je ovo normalna stvar. Jer je nemoguće više igrati s ovim klincima koji su sve bolji i bolji i koji odigrati 15 dana ovakve mečeve, pobediti danas, odigrati sa Sinerom, pa te čeka Alcaraz, pa te čeka Zverev, koji su stvarno svi sad stasali, ja mislim da je to više nemoguće. Nemoguća misija za Novaka. I mislim da će on vrlo teško osvojiti još neki Grand Slam, ja mislim, evo. Ko je po vama naslednik? Molim? Po vama, ko je naslednik Novaku? Da li postoji? Ja vidim ovoga Alcaraza i Sinera. Medvedev će tu uvijek biti gore, ovaj Zverev i Cicipas ne mogu, ali ja mislim da onaj Shelton, kako zove, i ovaj danas Rune, taj danas da malo ima bolju glavu, ne kao Đoković, Đoković nema nikog glavu na svetu, ali da ima bar 50%. On bi osvajao prvo, on je jači od Đokovića, snažniji, bezobrazniji, on je pun sebe. Ja njega kad vidim protiv Đokovića, ja uvijek strepim, jer on toliko njega ne ceni. On kad bi mogao da dođe do polufinala, ovako teoretski, da preskoči, da dođe, on bi osvojio. Nego on kad igra s ovim slabijima je toliko prepotentan da počne da gubi i onda počne da se nervira. On je meni ovako najopasniji. Ali ja sam u momentu kad se pojavio Alcaraz, recimo prošle godine, kad je osvojio one Grand Slamove, ja sam mislio da će onda nasledi Djokovića i da će osvojiti isto toliko Grand Slamova, možda neće biti toliko nedelja prvi, ali da će osvajati, ali i on ima izgleda neke, to će on bolje da normalno kaže od mene, ali ima on neke mane. Ima on, ovaj, on onako kad osvoji poen, pa nešto kao svom ovom boksu, pa nešto, sad ću ja ovo ono, u stvari tu je strah to pokazio. Ne moraš ti ako si osvojio poen sad to da slaviš. Pravi igračima to nema veze, mislim, sem kad osvojiš set ili ovaj game, pa onda kao ovo. Ali on svaki poen, on ovo, tu mi je bio čudan, i vidio sam da je izgubio. A ovo što ne slažem s tobom uopšte, jer ja sam bio bolestan kad je Đoković, ja nisam celu noć spavao, jer meni je teže palo što je izgubio Đoković nego Zvezda od Albe. To je istotna katastrofa, izgubiti od Albe. Jeste, to pričat ću posebno o tome. Ali Đoković meni kad izgubi, meni je još, ja stalno to govorim ljudima, oni kao pa šta sad, da li će da zaradi 500 miliona ili milijardu evra, kakve to veze ima, zaradio je dovoljno, osvojio je dovoljno i šta ja znam. Ja to ne mogu tako da gledam i ja smatram da kad on bude stao, da će i cela Srbija imati manji rejting u svetu. Uopšteno sve. Jokić je odlično, ali u Americi, u Skandinaviji, kad kažeš Jokić, niko nema pojma, u Velikoj Britaniji koja je većina tih drugih sportista. Ali Đokovića ceo svet zna. Toliko dugo se borio i protiv publike i protiv svih sam. Izborio se, njemu ni Teniski savez u to vreme kad mu najviše trebalo para, ništa nije pomogao, nikomu ništa. Otac je sve živo, ovaj, kako se zove, rizikovo, prodo da bi on uspeo i stvarno svakom. A dobro, šta se... A mnogi nisu verovali. Šta se ne slažeš sa mnom? Pa ne slažem se da ti kažeš, bio bi vanzemaljac i dobro je što je izgubio. Neka on pobedi, pa nek bude vanzemaljac, nema veze. Ja mislim da nije vanzemaljac. Moram samo da kažem ovo za Alcaraza. Meni se sviđa Alcaraza. Alcaraz je naravno mlad dečko koji ima jako dobre udarce, dobro se kreće, sve, ali mislim da će biti povređen.
On mislim da neće moći da igra na tom nivou stalno. On će dosta često biti povređen i neće moći toliko da uđe. Muskulatura je takva, jest. Da, zbog čega? Pa mislim, kad pogledate njega, on je onako, po meni, malo veštački nabildovan. Dečko, ono nema uopšte takve mišiće kao što ima. Ja mislim, a vi šta protiv, ja ga doživljam kao jedinog trenutno atletu, ono što je bio Nadal, što je bio Đoković, što je, mislim da je on jedini. Pogledajte kako izgledaju sad ovi centri seri. Pogledaj Zvereva, Sinera, Medvedeva. To što je bio Đoković, Federer, Nadal, to više nikad neće biti. Šta ovi momci rade posljednje što bi rekao sportisti? Oni izgledaju da sportiste, ne jedan od njih trojice. Da, ali tenis je poseban sport. To što si gledao, pa pogledaj Nadala. Nadal ti je jedini taj svet koji Alcaraz sliči njemu. To su sve teniseri koji su bili prvi, koji su bili peti, koji su ti to Zverev, ovaj visoki Raonić, nisu niko nije tu bio nabildovan. Ti imaš od tri najbolje tenisere na svetu. Jedan je umetnik, čarobnjak, to se jednom rađa, to je Federer, i imaš dvojicu apsolutnih primjera atleta u sportu, to su Đoković i Nadal. Ja tvrdim da su oni među najboljim teniserima, zašto su prave atlete. Ti nemaš savremen sport više bez toga. Potpuno drugačiji način. Yes. Ja sam bio na Kipru i razgovarao sa doktorom Četojevićem koji je Đokovića uputio na ishranu i koji mu je izbacio onaj gluten i tako dalje. I on mi je rekao da je tada rekao njegovom stručnom štabu, oni su već bili počeli malo tegovi, da i on malo da nabio. Kaže, ne bre, on ima takve mišiće, on treba elastičnost. Samo elastičnost kod njega i stezanje, on ne može bude ko Nadal nikad. Nadal se pumpo i mislim u pravu je, zato što i ovaj mali isto tako. E, takim fizikalcima i takim eksplozivcima pucaju i zadnja loža i ovo i ono i dođe do povreda. Đoković ne. Kao recimo što Bodiroga. Bodiroga bio dizel, on polako. Jokić, polako, nema povreda. A loviš toga, sprint, pa ono, oni se povređuju, to mora da puca. I tu se slažem, ali kad ne bimo povreda, meni se čini da je on ovako najopasniji da vlada. Iako niko, eto i taj Medvedev deluje onako sa facom da može da igra do sutra, da prebacuje, ne može da ga iznerviraš, nije. Jedini koji je to mogao, to je Đoković, to je jednostavno taka glava da se to ne rađa i to mi je ovaj Četojević isto rekao. On, tako kako on razmišlja, kako se priprema za meč, to ne postoji. Svi su ovi bili jači od njega, i Federer i Nadal, i fizički. Nadal, tolika životinja bio, da nije normalno. Prema njemu je ovaj ko junior bio Đoković. Ali njegov kvalitet mišića, njegova elastičnost, on napravi špagu, ono jedno pet puta u toku meča lagano. Ovo bi nekom sve puklo kad bi napravio tako. E, to je bio on i zato ja kažem, kad on bude presto, ja ne znam gde će se o Srbiji pričati na taj način. I o kom Srbiji. Prošao je Nikola Tesla. Da će se gledati tenis na taj način uopšte kad ode Đoković. Ali popularnost tenisa kod nas. Popularnost tenisa kakav je. Evo, uopšte nije loš igrač, ni Kecmanović, ni Đere, ni ovaj Lajović. Dobri igrač. Bili su u prvi 30, bio je Trojicki, bio je Tipsarević, Trojicki bio jedno vreme 13. 11. Ovo je interesantna tema koju i hoću da o tome baš popularnost tenisa i to praćenje tenisa i drugih igrača. Imam tu sad da vam postavim jedno pitanje, ali pošto je ova takva emisija da malo šaramo, da bude interesantno, za trenutak Pope. Ja sam htio samo pitan, pošto toliko o tenisu ima, pa da se vratimo verovatno na basket, jel? Da. Kakav je bio Boba Živinović? Dok li on do guru? Ili je samo poznat tome što ženi u Brenu? 15. najbolji na svetu, a prvi igrač dubla sveta. Aha. Tako da je imao... Eto, to me baš vintio. Ja si se sad cetio, Bobe. Pa ne, vidim, svi su dobri momci. Znaš, meni je stvarno, kad neko kaže, e, on igra tenis, kaže za Kecmanovića, onda kaže, e, to su sjajni momci. Ne, ja kažem sjajni momci, oni stvarno igraju dobar tenis i sve, ali kažem... Ali mislite da nema šansa... Ne mogu oni da povuku mase. Ta glava, ta psiha, ta priprema za meč, ta psihička priprema je kod njih mnogo slabija nego kod... E, pa dobro, ajde onda da ostanemo. Ostanem u ovoj temi, pošto je interesantno. Što radi Boba Živinović? Ne, evo. Jer ovo što je gospodin rekao za Novaka Đokovića, pošto je pomenuo doktora Četojevića, jeste i ja poznajem doktora Četojevića i on strašno voli Novaka i on ga je u stvari spasao, one koje je imao... Su svi mislili da je astma. Da, bolesti. Kao astme, on se u stvari gušio jer je taj gluten uzimao u preteranim količinama i kad je to izbacio,
on se smirio i mogao da diše i mogao da proigroje. Tako da ga je spasao taj doktor Četović. Ali, kažem, njegova priprema pred meč, posle meča i stezanje, pa on od kako ujutru ustane, on razmišlja o tenisu 24 sata. On čovjek sedi, uči kineski, uči japanski, uči... On je, pa, jednostavno, da bi se pozdravio da bi put dobio. Jednostavno da bi... Dakle, da bar je. Nauči kako se kaže dobar dan, drago mi je da vas vidim, želim vam se najbolje i tako nešto. On koliko i to je radio... kad kažeš kineskom, na kineskom, pa oni njega obožavaju. Ja sam imao sreće, ja sam dva puta bio u Pekingu sa Noletom. Kome je to palo na pamet? Ali tu treba da imaš i sluha da bi tako govorio pa jezik. Pa on ima sluha. On čovjek nije stigao da se obrazuje toliko, je trenirao ko konj po 3-4 puta dnevno, on čovjek nije završio ni fakultet. Niko, a tu, on može da bude, evo sad da ga postaviš da bude ambasador u bilo kojoj zemlji biće, da bude glasanje, ko da bude predsjednik, svi bi glasali za Đoković. Jer znaju da ima ono što treba da ima. To je, on ne zna ekonomiju, ali bi on našao oko sebe jedan krug ekonomista koji bi radili ovo. Šta ti znaš kulturu, dođi vamo, da vidim koliko znaš, tako dalje. Mislim da smo PR-a Novaka Đokovića pozvali, loši nastup imao je, znaš, loši, kunjem ti se, dao bi mu, pa da će mu otkaz sad nola ako bude gledao. Ja sam samo mene govorio čovjek da ću da idem da učim kineski. Slušaj, Pope. Zbog Kineza koji meni kaže da obal dam 150. Sad hoću ti kažem, ako hoćeš i kinesku publiku da, za sljedeću emisiju, dobroveče na kineskom da si naučio. On koliko trenira tenis, on toliko i radi na sebi da pridobije tu svetsku jeste masu, čuli, sve. Da, jeste čuli izjavu Nikole Jokića? Za? Srbi ne vole sport, nego vole pobjede. Jeste čuli tu izjavu? Ja nisam, ali... Skoro je da. Ja ne mogu da kažem da nije daleko od istine i hoću ovo da vas pitam. Ali iskreno da mi kažete, evo, ajde ti, možda ti, to je tvoja profesija i ti... Jesi se budio, Vlado, ujutru da gledaš i Kecmanovića i Lajovića i... Iskreno. Moram da priznam, teško. Pazi, ali ja sam mator, ali to nije bitno šta ću ja. Ja sam u Zenitu. Ali ovi klinci vole šampione, klinci vole asove. Kad je Đoković napravio ovo što je napravio, ja znam da kod nas na košarku nije dolazio očevi sa decom na treninge, u kampove, ni slučajno, svi hoće tenis. Svi hoće tenis, ali ne mogu svi da prođu, onda roditelji vide da je to skupo, pa malo su odustali. Ko će sada kad Đoković prestane da kaže za koga da navijam ja? Nema veze, ja kažem, ja cenim ove igrače, odlični su. I prvo, oni će dobro da zarade. Znaš, šta je to kad si ti 50-60 na svetu, čoveče, to je fantastično. Mi da nismo imali Đokovića, mi bi sada slavili i Kecmanovića i Đerea i sve ove, jer Kipani su imali... To je upravo ono što ja nadovezujem se na ovu njegovu izjavu Jokićevu. Ja upravo to ću da kažem. Mi ne volimo toliko, govorim za veliku većinu, ne volimo toliko Đokovića kao Đokovića, nego uživamo u tim njegovim pobedama. Poistovećujemo se sa tim, a evo kako smo sada... Prvi put pobedili smo taj truli zapad, te Amerikance, te kroz Đokovića živimo te pobjede. Da mi volimo stvarno sport, da volimo tenis, pa mi bi gledali to Kecmanovića i Lajovića i ne bi... Pa ja, to je moja profesija, pa ja gledam, naravno, jer sam bio i trener i Krajinović i Krstina. I da, ja nisam merilo zato što ja njih dobro poznajem i ja volim da pogledam i Kecmanovića i šaljem poruke i podrške i premeča i šta bi trebao da igra i protiv Alcaraza. Nažalost, izgubio, ali smo bili u kontaktu i pred taj meč. Tako da, naši ljudi generalno vole samo Noleta zbog tih pobjeda što im on omogućava da se radoju u kući i to je to. Inače, njima kao, kako je prošao Kecmanović? Dobro. Kako je prošao Đere? Dobro. Ja mislim da grešite. Ne grešimo sigurno. Ma grešite. Iz prostog razloga. Toliko sporta na televiziji, od Jokića, isprati njega, isprati Novaka. Novak je samo odabran da onaj koji je oženjen, ima dvoje dece, može da odgleda nešto. Zamisli da gleda i Zvezdu, i Partizan, i rukomet, i vaterpolo, i sve. Šta će žena ga izbaci napolje? To je zbog toga, prijatelj. Ne zbog toga što mi ne... Pa ja, brate, meni je mnogo drago ako pobedi Kecmanović. Pa naravno, pa naravno mi je drago. Svi se mi radujemo, normalno. Hvala Bogu, ali je Novak prioritet samo zato što je li žena gleda. A šta se desilo? Ne znam da li ste bili prisutni kada je bio turnir na 25. maju, organizovan ATP, kad su igrali Kecmanović i Novak Đoković, 90% publike je navijalo za Novaka Đokovića. A obojica su iz Srbije. Znači, oni navijaju za Novaka jer Novak će pobediti.
tek su pružili pri kraju meča šansu i kao, ajmo, Mišo, Mišo. Nažalost, kad se povuče Novak, doći ovi momci, mi ćemo za njih da navijamo, oni su naši, ali uopšte to da mi... Čekaj. Pa ne govori se ovde samo o nama. Naravno da ćemo mi da podržavamo, nego ja govorim kao u Srbiji, kao narod u Srbiji. Jokić igra u Americi, ili tako? Tamo gde se prodaju hot dogovi celo od početka utakmice do kraja, gde oni ljudi viču samo defense. Naravno da sam došao juče da gledam Partizan da pobedi Zvezdu i da si došao Zvezda da pobedi Partizan. Bez obzira što je sport. Znači, nije tako. Kak je to vezima sa ljubavlju sportu? Znaš šta priča čovjek? Znaš, u Americi nije tako. On nije doživeo ovde. On igra u Degra u Megi, jel? U Megi. On nije doživeo tamo. Ko će navija za Megu? Sem Keva, Ćale, Buraze. Ali pazi, znaš kako, to je jedan malo širi... Sociološki mora se posmata drugačije. Mentalitet naš, mentalitet Amerikanaca, recimo i Britanaca, govorim ne samo o Englezima, nego o celoj Britaniji. Britanac, ako je rođen u Licu, on će navijati za Lici, njegov otac i on, i unuci i pravunuci za Lic celog života, i kod njih to, deca vole šampione. Ali to, ja živim u Licu, ja navijam za Liverpool ili za Manchester United. Nema šanse, bravo. A oni, gledaš Fulham, Fulham je ne sedmi tim u Londonu. I dođeš na onaj stadion, kako se zove, Crevent Cottage, tako nešto, 40.000 gledaca svaku utakmicu. Koje će dete ovde, iako je rođeno u Nišu, ja navijam za Radnički, i šta ja znam, ili Zvezda ili Partizan. To je drugo. Drugo smo mi. Drugo smo mi. Isto u Americi. U Americi on je tamo iz San Francisco navija za Golden State, iz Denvera navija za Denver, i sad kad je došao Jokić i kad su prvaci, Jokić je sada sigurno pravi bog. Međutim, zna se i kod njih ko su glavni. Boston Celtic, to je Patina, i Los Angeles Lakers. To se zna. Najviše navijača ta dva kluba imaju. Jedini klub koji nije iz velikog grada, Boston nije mali, ali nije ni približno ovaj velegrad, koji ima navijače, recimo i u New Yorku, pa malo u Minnesota, to je Boston Celtics, zbog Larry Birda i one generacije. Zbog te generacije, da. Tako isto i Lakers. I zato što se i Bela Amerika dosta poistovetila sa tim timom. S tim timom ima i toga. Ja se slažem sa vama. Ali Mega je Mega. Partizan je Partizan, Zvezda. Počelo je u Nišu, ne znam koliko ste u Nišu. Dosta ljudi da navija za Radnički iz Niša. Ja bih voleo da Radnički Kragujevac navija, znaš, da Kragujevci navija. Ja bi to voleo. Stvarno bih voleo. Ako sam iz Valjeva, ja navijam samo za Metalac. Ali nije tako. Nije. Znate kako je, kad dođe Partizan i da igraš sa borcem u Čačak, inače Čačani većinom su Partizanovci, za borac navijaju samo Zvezdaši. Da izgubi Partizan. Oni koji su ušli unutra, šta ja znam, a tako i obratno, kad dođe Zvezda, onda Partizanovci navijaju za borac. Mi smo ovde jedan put počeli, kad je bila, o futbolu smo pričali, potegla se ta tema i baš smo pričali o tome, ja skidam kapu svakom koji je iz svog grada i navija za taj tim, a ne za Zvezdu ili Partizan. Ovde fali tog lokal patriotizma. Ali ja mogu nešto da kažem, kod nas fali lokal patriotizma. Glavni razlog je u tome što kaže čovjek ovaj iz Lica navija za Lic. Da li taj Lic ima igrače? Taj Lic ima stadion. Kakve su situacije u Javor, Ivanjica, ne znam, ni ja tamo, ko će da navija tamo, oni nemaju ni stadion. Znam, ali ti kad pogledaš englesku treću, četvrtu ligu, nema tamo, ona iz Bristola navija za Bristol. Jeste, ali pogledaj stadion Bristolu. Ne, kaži mi sada, evo u Novom Sadu. Totalno je drugačija financijska situacija tamo. A u Novom Sadu ima stadion. Ima, Vojvodina jeste. Novi Sad, veliki grad. I Vojvodina ima navijača. Ja ti tvrdim, Vojvodina ima navijača. 50%. Ali ima više... A 50% Partizan Zvezda. Jest. Ima još jedna stvar. Partizan i Zvezda je totalno otišao u neku lošu priču oko deljenja u ovoj zemlji. Pričali smo kad nam je bio Lazetić ovdje. TSC kad igra sa nekim drugim, i Grobari i Cigani navijaju za TSC. Čukarička kad igra, i Grobari i Cigani. Novi Sad, Vojvodina kad igra, i Grobari i Cigani. Ali kad igra Partizan ili Zvezda, e tu se delimo svi. Pola TSC navija za Zvezdu, pola za Partizan. A jes pa zato što je to kod nas je tako... Mi smo se po istoriji uvek delili. Srbi su uvek podeljeni i uvek se... Najopasniji protivnici smo sami sebi. To je uvek bilo kroz istoriju. Ja moram samo kažem, kada je Partizan igrao sa Kroacijom, kad su nas oprali na 5-1, teška srca, moram pričati o tome, ali sam gledao HRT prilog, gde su došli ljudi iz Splita i rekli kao, nema veze sa što igra Dinamo. Igraju protiv Srbije. Svi su došli da podrže.
Kod nas bi se desilo obratno. Došli bi da ili za Dinamo ili za Hajduk neko, zavisno. A ne, mislim da se to ne bi baš desilo. Bi, verujem. Ne, baš si loša situacija, baš da nije. Ne, uopšte nisam loš, jer sam prisustvovao. Možda ne bi dali podršku, ali sad baš da bi navijali. Jeste igrali se Zaprešićima bili? Molim. Jeste igrali se Zaprešićima? Inter Zaprešić. Jeste, znaš koliko je Grobara navijalo za Inter Zaprešić? Nemo da mi pričaš. Znam 100%. Pa ne, imam pravo. Znaš koliko je navijača Zvezde navijalo za Kroaciju? Dobro, vi Grobari imate drugačije razmišljanje. Pa ne, nemoj sad to, molim te. Jel mogu ja da se slobodim isti? Slušaj, znam da mnogi jedva čekaju da krenemo da pričamo i o košarci. Idemo na kratke reklame i vraćamo se i pričamo prvo o derbiju. Počele su jake priče dok su bile reklame, ali evo da krenemo sa onim što je bilo juče, što je sveže, derbi. Gledao sam te, Vladovi, na areni, vidio sam već neke analize, ali bilo vas je puno, nisi mogao da se razmašeš dosta. Evo ovde, možeš, imamo još sat vremena. Kako si vidio ovaj... Ja prvo, bez obzira što je mnogi kažu, ma daj, ajde, on je mlad. Ja i dalje mislim da Zvezdi mnogo nedostaje Topić i da bi Zvezda igrala bolje da je on tu. Bez obzira kao, pa dobro, pa što ti nisi to ranije, ja sam i ranije govorio, on nije trebao da ide u Megu, a trebao da ostane i on nedostaje. Pa u smislu da on može da kreira, može da poentira, ima facu, ima neku auru, ima jednostavno neku taliju. On ima neku taliju i on će da bude veliki igrač, to ćeš da vidiš, on će da osvaja. I jednostavno to tako se rodi. I to se odmah vidi. Zvezda, kad on ima loptu, svi igrači su na svom mestu, kako treba. I onda on pozove, dođi mi ti u blok ili ti protrči, pa onda primi loptu ovde sa leve strane i prebaci je odmah na desnu, kao pa došto, to može svako. Primiš i dodaš tamo. A to je vrhunac, to je vrhunac, to je jednostavnost, to je košarka. I taj igrač sam. Brži je sa loptom, nego to je samo imao Dražan Petrović i on, što sam vidio. Recimo, Dončić to nema. Dončić je spor i s loptom i bez lopte. Ali ovaj, kako je brz sa loptom, u tri driblinga on pređe ceo teren. Fantastičan i povredi se i to je veliki nedostatak za Zvezdu. Međutim, Partizan je počeo očajno u utakmicu, Zvezda odmah povela i posle se to išlo i do 20 razlike. Ali šta je razlog što je Zvezda? 8 minuta pre kraja, 32 minuta se igra, 19 razlike za Zvezdu. 74, 55, otprilike. I onda je jedno dodavanje Teodosić, Teoa dodao me Bolomboju, koji je po meni najbolji igrač Zvezde, najstandardniji, uvek napravi double-double. Svi onako kad ga pogledaju, pa baš i ne deluje. On čovjek zakucava, ne plaši se, on daje snagu u Zvezdenom reketu. On je trebao da pribije tu loptu od Teodosića, nije bio dobar pas, bio je okružen dvojicom igrača i Partizan je uzeo tu loptu, predsekao, dao trojku. Sljedeći napad, valjda Teodosić iznerviran zbog tog lošeg pasa, šutne u četvrtoj sekundi napada trojku i promaši. Partizan opet da trojku i već onda počinje crv. Već počinje crv malo, jer sad trener razmišlja, ako vratim ovoga malog, on ništa ne kreira, a opet Teodosić stariji je, umoran je. Objektivno Teodosić ne može da igra više u komadu od 7-8 minuta. Ali se slažeš sa mnom da je juče bila prva utakmica, prva u celoj sezoni, gde je, po meni, barem tako sam vidio, gde je Jago imao bolji učinak od Tea? Pa imao je onda mnogo utakmica bolji od njih svih. Pre svega, Jago je ovako skorer, dobar igrač, onako kako on igrao, recimo Đerđa je svrveno igrao tako. Samo što Jago, on može da asistira kad probije svog igrača i krene unutra, visoki igrač, neki centar, recimo Partizana, Kaminski ga preuzima i on doda loptu Bolomboju i ovaj zakuca. To može. Ali on, izvan reketa, on nema taj pregled koji ima Teodosić ili recimo Jokić. To je vrlo teško. To Topić nema normalno kao što ima Teodosić, ali ima i može da vidi u momentu kad je neko slobodan da mu da pas. To Jago ne može vidi, a drugo i nizak je. I nizak je, pa onda njemu kogod priđe, njemu je zid ispred njega. Inače, dobar je on, momak je dobro igra. I Zvezda je počela da prodaje lopte, da u jednom momentu na terenu su bili Teodosić, Hanga, Nedović, i recimo, nije bio ovaj, kako se zove, Jago, ali je, ne, recimo, Gedraitis i tako nešto. Znači, trojica od njih mogu da prevedu loptu. Oni se toliko izgubili da oni bacaju lopte u aut, bacaju njima u ruke i na kraju nereše rezultat.
I eto, Jago, koliko ima srca, on uzme preozme odgovornost. Zamisli ti šta bi ti sad i mi šta bi pričali o Jagu da je promaši. I da je Partizan pobedio. Ali... To je, ta, pazi, prvo publika bi ga izviždala. U slačionici svašta bi mu rekli. On čovjek ima ovako srce. Najmanje na terenu. Uđe u dvojicu velikih, pokaže im loptu levom, oni ovde, on promeni da koš desnom i to je pobeda. Ali opet, ovaj, da je ona lopta Avramovića ušla, ja sam im je već unutra. Ja sam zažmurio i gotovo. Bila frpa, jel da? Ne, to je i lopta koja je imala dobru rotaciju. On ume tu da ubaci. On je već prošao malo centar, nije to baš centar. On je malo prošao i šutira vreme, ako uđe, to je koš, jako je vreme ističe posle. Meni je mnogo žasno nije. Pričamo o Jagu kao heroju. Čekaj, izvini, molim te, samo imamo gledalce koji već čeka dugo, ima dosta gledalce koji čekaju, interesantna emisija. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Hteo bih samo da komentarišem Australijan Open i Đokovića, ako može. Kako da ne, izvolite, a s kim pričamo? I ovde je Zočić Branko iz Dobanovac. Izvolite, Đorđe. Branko, izvidite. Branko, da. Branko, izvidite. Pa moje mišljenje je da Đoković je trebao samo da se fokusira na Australian Open. Znači, nikako nije trebao da igra u... To je bio u stvari kup nacija, tako isto u Australiji. Igrali smo protiv Češke i protiv Australije smo ovdje izgubili. Znači, tu je izgubio mnogo energije, bilo je toplo. Znači, samo da igra Australian Open sigurno bi osvojio. Po meni, po mom mišljenju. Znači, nije trebao da troši energiju, da igra za Srbiju, da se tamo bori. Jeste to sve lepo, ali on ima 36 godina. Ja mislim da, eto, to je moje mišljenje. Ne znam šta vi mislite o tome, ali eto, to je. Evo, sad će, hvala vam, sad ćemo da vidimo. Bravo. Odma. Nemanja. Ja moram da kažem da on i treba da igra taj kup nacije i zašto da ne, mislim, Srbija voli da gleda Novaka Đokovića tamo i nije to njemu predstavljalo neki veliki problem, to što je igrao i Miksa Danilović Olgom, čak se on tu i pozabavio malo i sa tenisom, tako da nije njega to izmorilo. Ja sam rekao da je njega izmorila ta prehlada, nažalost, što je on to imao kada je došao u Australiju. Tad je malo i preskakao te treninge, to možda ljudi ne znaju, jer on je slabije trenirao kad je došao na Australian Open, baš zbog te prehlade. Tako da ta kup nacija njemu je samo došlo, dobro došlo da se malo isfiltrira, da bude... Jer teniseri su obično sami. I mnogo je teško, putuješ, ideš sa svojim timom, gledaš ih stalno, nemaš nikog. Ovako kup nacija malo tu, Čačić, Danilović, kao ove, oni malo šale, igre, šta je njemu teško da odigra tamo? Ne. Mislim, izvinjam se gledalcu, ali ja nisam za to, zato što on će se uvijek odazvati, za Davis Cup se uvijek odazove igra, tako da nije to njega izmorilo. Dobro. Se vratimo u košarci, Pop, imaš neko... Pa prvo da ti kažem, slušam ovu analizu i sasvim je korektno, moram priznam, mislio sam kao veliki zvezda da ćete malo više da gazite po Partizanu, ali niste, meni je žao što nije ušlo na Avramovićeva trojka, ali eto, ali onda u tom momentu da je ušla Avramovićeva trojka, sada bi kukali na sudije navijači Zvezde kao što kukamo mi. E sad, da li je istina da se sudije izvinjavale Partizanu, izašlo je po sportalima nekim? To stvarno ne znam, mislim, nije da se sad pravim lud. Ne, pitamo. Uopšte ne znam, ne pratim to stvarno. To ne znam. Ali bez obzira vidi da je Partizan dobio, da je ušla ta lopta, Partizan bi bio jednu pobedu manje od Zvezde i jedini uslov je da Partizan pobedi sve do kraja, da Zvezda izgubi u Podgorici. To nije baš tako lagan uslov. Zvezda, ako se skoncentriše, objekt ima bolji tim od budućnosti, tako da Partizan bi teško bio prvi, ali... svi govore kao Zvezda kad obezbedi prvo mjesto u regularnom delu, znači osvojila Jaba ligu, ove godine izgleda ULEB neće dva srpska, nego će biti jedan i to će biti samo prva Kaba Libije. I Zvezda stvarno ima veliku prednost zato što igra prvo dve utakmice kod kuće, pa onda dve igra kod kuće pred svojim navijačima, na istom mjestu postavlja pred Partizanovim i ona peta je pred Zvezdinim i obično naravno u Aba Ligi, dobija koji je domaćin. Bila su dva brejka prošle godine, ali to se dešava u Evropi. U ovoj, kak se zove, Euroligi, to je strani delegati, strane sudije, i ti ubaciš jedan upaljač i to su teške kazne, to je sve drugačije. U Aba Ligi je to drugačije. Jeste velika prednost, ali to uopšte ne znači da će da je Zvezda sigurno obezbedila titul. Treba tu da dobije Partizana i to tri puta treba dobiti. To je problem. Da se igra do dve dobijene, potpuno drugačije. Isto kao protiv Đokovića što onaj Mats Wilander stalno govori, ej, treba da ga dobiješ tri seta, pa kako da ga dobiješ tri seta? Jedan ćeš da ga prevariš ovo, ali ne možeš tri.
tako isto vrlo je teško dobiti. Mada, opet po meni, blagi favorit da osvoji, baš zbog te prednosti svojih navijača, ima ovaj Crvena zvezda. Dobro, a meni je drago i zbog toga, jer očigledno napunite arenu u ABA ligi samo kad je Partizan tu, tako da... To je istina, da. Ali, da se vratim samo na ovo, Jago je kao heroj jučerašnje utakmice, ali kažem ti, Zvezda je vodila 20 razlike. Zvezda nije smela da dozvoli. Nije smela. U četvrtoj četvrtini pred svojim navijačem, pred 20.000 ljudi, da primiš 30 koševa u zadnjoj četvrtini. Ko je tu kriv? Tu treba da se vidi. Sad da li je Jago heroj, svaka čast, ogromno srce, šta je on uradio pored dvojice, to ali malo pre isto rekao da je promašio, Jago ne bi bio heroj. Nadovezat ćemo se na sve to, to su svi interesantne stvari, ali evo imamo još jednog gledalaca interesantni smo, kao što sam rekao. Dobro veče. Dobro veče. S kim pričamo? A, pričate sa jednim koji nije sportista, a hteo bi nešto da da u ovaj komentar neki vezi sporta. Dobro, onda kad tako kažete, ne znam kako da vas izvolite, gospodine. Pa je ovako, to je prenaglašeno, nema veze. Vidite ovako, prvo, ja ne znam da li javnost uopšte i koliko zna. Prvo, odakle je Srđan? A tamo odakle je Srđan, ja sam 4 km ispod njega. Koji Srđan? Niže od njega, u stvari. Koji Srđan? To su ljudi, srčani ljudi, to su ljudi koji žive za sport, to su ljudi koji daju za ovu državu i koji će dati za ovu državu. To je vrlo bitan moment jedan, znate. E sad, koliko ste me shvatili, ja ne znam, ali... Đoković je jedan vanserijski igrač i njemu sve pohvali, čestitke i svaka njemu čast i njegovim roditeljima i svima onima koji ga vole i koji ga ne vole. Hvala, doviđenja. Mislim, sve jasno. Pa ne, pa verovatno. Pa da smo rekli da su roditelji toliko zaslužili da je to rizikovali bre sve moguće, celu imovinu, da bi on postao igrač. Ne, ne, pa dobro, čovjek rekao da postoji. A sve najbolje smo rekli o Đokoviću. Samo da je on dao podršku onome što smo mi pričali. Što smo mi pričali, da se svi se slažemo. Da, rekla, jel odakle Srđan, koliko sam shvatio, tamo su ljudi... Pa da, on je 4 km. Pa ne, htio samo da kažem, vjerojatno, da iz tog podneblja su ljudi... Ljudi srčani. Što je Novak takav kakav jeste. Da, vjerojatno je. Jeste. Pa dobro. E, ovo da se nadovežem na ovog, stali smo Jago i to vidi. Po meni je Jago odigrao juče jednu od možda najboljih utakmica, ali posljednji potez, po meni, najgluplji mogući. E sad, neko će da kaže, ali tako se raste, tako postaješ ovaj... Ja sam upravo to i rekao, vidi, ne znam, ukrenuo na dvojicu. Ovo što je Vlada rekao, zalećeš se, šutiraš 5 sekundi pre kraja, da si promašio... mislim da bi onda i drugačije išao, možda bi ostalo i više vremena, možda bi kreneš na faul, na ulaz, imaš sigurno nerešeno. Mislim da je on to odigrao u ludilu. Odigrao je dobro utakmicu. Ali totalno nerezonski potez. Evo ja ti kažem, uopšte nije nerezonski, ali uopšte. Pa sad iz ove perspektive. Nije, pa sad ću ti ja reći šta je. Zvezda vodi po 20 razlike, sada je nerešeno. Ko će da ga ubaci na organizovan napad? Majke, ti na postavljen napad, sad ćemo mi levo, desno, pa će neko da šutne da će trojiti. Ko će to da da u Zvezdi? Ajde, sad mi reći. Kad su oni svi u dubiozi, jer je li moguće ćemo da izgubimo, vodimo i to pred našim gledalcima, a vodimo čitavu utakmicu. I on, čovek, uđe i da koš. Pustit, kako nije, kakav nemoj pričaš. Ja sam ubeđen da je bio, da je pao mira napad, ne bi ga dala Zvezda nikad. Znaš koji to treba da imaš igrača, ono Howarda ili onoga ludaka, onaj Jamesa, tako neko igrača mora da ima, Žili Larkina. Ali morate... Situacija i ono što je istorija ti daje za pravo da ovako pričaš, imaš mišljenje. Ja mogu samo da ćutim. Čovek je, ali ako ste pažljivo pratili... Nas je Jago ugasio. Izvini, ako ste pažljivo pratili izjavu Teodosića posle meča, šta kažete za Jagov posljednji tor? Prva njegova rečenica. A dobro, imao je sreće. Mrtav ozbiljan, a onda, naravno, šalim se. Ali je to izletelo iz njega, jer mislim da je i on malo... Vidi, neka logika, čovjek se razume u košarku i komentariše i sve, sigurno da ima logike ovako sa trenerskog nekog, naravno, dok se da postavi tamo neko, ja znam, ti stojiš tu, ne dam ti ono. Ističe vreme, čitao vreme, ti je bilo 7 sekundi.
ti celo vreme, čekaj, da li da šutem ili ne, možda imam vremena da dodam, a šta ako mi preseku, a ko će da šutne? Pazi, Teodosić, normalno je bilo. Jagota igra. Kada je organizovana igra, normalno bi bilo da Teodosić u tepozaš. Imao je srce. Pa imao je srce što pogledaš, da li bi ti dao Jagoda, on to uradi. Tu je problem. Ja bi isto najviše voleo da Teodosić uzme tu loptu i da šutne. Bez obzira što je on pre toga promašio neke šuteve, Teodosić je najviše povjerenje maš njega. Donao je toliko titula sa tim zadnjim šutem u zadnjim sekundama. Zato je on malo to njemu izletelo. Ali ja ti kažem da je odigran, organizovan napad, postavljen napad ili set offense, kako se inače kaže u košarkaškom svetu. Teško bi se tu postigao. Ja samo kažem, sve to isto Jago mogu da uradi, ali samo da je čekao posljednju sekundu. Ja iskren da budem sekundu. Kao zvezdaš i kao neko ko prati Euroligu, da li bi ja dao Jagu da on to uradi? Ne bi. Najmanji tamo ide na dvojicu po meni. Ali kažem, ja nisam nekako... Ja sam primetio da je vama svima laknulo što ste pobedili. To mi je drago. Druga stvar, sam primetio da kreće ozbiljna prpa da vas hvata od ovih utakmica kada budemo igrali. Mi vidiš, stižemo Makabi, stižemo Zvezdu. Još 10 sekundi kasnije mi bi možda i dobili ovaj meč. Tako da, ja se slažem sa vama, nije Zvezda baš to. Ne, ovo si potpuno u pravu. Kod Partizanovih igrača, a to je i stvar trenera koji prenosi taj karakter na njih, ne predaju se. Gube 20 razlike, oni preokrenu, gube 15 razlike. Oni su počeli s Makabijem 0-16. Pa pazi, da igro Makabi i Krka, recimo, pa nema šanse da bude 16-0. Dala bi Krka 2 poena ili neki slobodno bacanje, garantovan. A Partizan 0, 16-0. Pazi, publika šokirana. To padaš dole, to je... Moram samo da kažem, nismo bili šokirani, navijali smo... Tačno. Navijali smo kao da vodimo 30. Ali ko je u tom momentu verovao? To su i navijači kojih nema, da znaš. Ali ide posle i na... Ja nisam je dobro razumeo. Za košarku imate fenomenalnu atmosferu, fenomenalne navijače. Bojkotujemo stadion. Bio sam na Barcelona, Real i kad ste izgubili tamo i navio sam za vas. Ne, bojkotujemo, ne znam, to moram razumeo. Nego ja sam teo gospodina koji se razumije u košarku samo da mi kaže četvrta utakmica za redom Partizan kreće tako katastrofično mečeve da šta je tu problem, ja se pitam i... Lepo pitanje, bravo. Stvarno, znači nešto postoji sigurno. Sad, vi se razumete... A znaš šta, ja slušam mnoge komentare. Pa što je počeo u postavi, ne znam, sa Trifunović, a ovaj drugi kaže, oni toliko to analiziraju, on ima tako dobre pomoćnike, a prvo on je, ne bi bio 9 puta prvak Evrope, da nije fantastičan taktičar. Prema tome, oni su snimili, oni su sve. Ako počne postava Jago, ne znam, Lazić, ovaj, Gedraitis, igramo ovako, a ako počnu Jago, Teodosić zajedno, onda igramo ovako. Ako počne, ne znam, onaj, Gillespie, a ne počne Bolomboj, nego Gillespie Mitrović, onda ovako. I to se sve zna. Ali onda nije dobra analiza, ako ti kreneš da budu 20 razlike. To znači da Partizanovi igrači, malo i od zbog atmosfere, malo, ne znam, uglavnom, to je tipična koncentracija. Nije ni Zvezda počela odmah, Zvezda je dala jednu trojku. 11-2 je bilo dugo. Da, odmah. Ali, kad je dao Panter prvi koš? Pa tek negde u drugom poluvremenu je dao prvi koš. Dožer, od koga se očekivalo, po meni, Dožer je jedan... Prvo, kažu svi da on nije Dožer, nego Dozije. Dozijer. Izvinjamo se. On je igrač koji zna da uđe i u jednu i u drugu stranu. Zna da dribla, igra izvanrednu odbranu i što ne važi ima odličan šut. I sa poluostojanja i za trojku. I on ima istu facu, broj 4 kad napravi, i u prvom minutu i u zadnjem minutu vodi Partizan ili gubi Partizan, ima istu facu. Nema taj nerv da se nametne još više navijačima Partizana, ko što recimo onaj Lesor ili ovaj Ledej. Ovi vrište, ljube ga, grle ga, sve bi mu dali. 20.000 ljudi bi želeo se slika sa Lesorom prošle godine. Zato što on, ova je isto, a to je onako, možda kažeš, pa dobro, smiren, to je možda i bolje, ne budu svi nervozni. Pa jeste, ali čovjek pokaži malo emociju. I drugo, kad vidiš da ne ide Pantera, nema Nanelija u postavi, pa uzmi u ti loptu pa reši nešto. Ovi vode 11-2, pa uzmi loptu pa reši. A on je tu uvek, evo ja sam tu, ako moram ja ću ja šutnem. Mora on da pokaže igračima Partizana da je on igrač i da je to normalno da on šutira recimo 5 lopti za red. Dobro, ali Dozije je posljednju utakmicu Evropi odigrao. Fenomenalno. Pa zato. Pa samo posle 2 dana igraš sa Zvezdom, pa ponovi to. Aha, to da se ponovi. Šta je sa gospodinom Brunom? To veliki igrači rade, ponavljaju se. Da, da. Jel imate neko mišljenje o tome? 2 evroligačke utakmice, 2 skoka. On je Bruno. Šta ja znam, tu je i samopouzdanje, tu je i...
ima tu mnogo toga. Partizan ima mnogo dobrih igrača, ako napraviš jednu, dve greške, ideš napolje. Po meni, najstandardnijih, rekao sam, igrač Zvezde je Bolomboj, a od visokih Partizanovih je ovaj Smajlagić. Iako svi kao, jao, kako glupo pravi faule, ovo i ono, Smajlagić svaku utakmicu, bar dva puta se bacio, lupio jednu bananu, napravio nekoliko skokova, jednom bar zakuco, što diže publiku, bori se kao lav, a drugo je što dečko nema iskustvo, iako nije on tako mlad. Ali on je čovjek direktno tamo iz ovoga koteža otišao u NBA. Nije tamo igrao ništa, slali ga tamo onu razvojnu ligu i dolazi u Partizan. I nema iskustva. Drugo, nepoznat, svi mu sviraju faule. I kad nije faul, njemu sviraju faul. Tako da, Smajlageća i navijači Partizana treba mnogo više da cene. A ono što ima najvažnije, što nisam rekao, ma šut čovjek za tri poena. On kad se, on šutne dve, on ubaci jednu garantovanu. Ja šutne tri, ubaci dve. Ali to niko ne primećuje kao budala, ovaj, pravi faul. A pravi zato što želi da dobije, baca se i pokazuje emocije, to je to. Da, ali ja kad sam pitao, ne samo za derbi Partizan, već koju utakmicu počinje jako loše. I sa Žalgirisem i sa Makabijem. Makabijem. Užasno loše, u krenu da kao da... da... Ne, ali ima sad obratno. Protiv Fenerbahčeja, fenomenalno. I onda posle toga izgubi 32 razlike. Da. Vodi 17, pa izgubi, ne znam. Izglede za Partizan bolje da kreće lošije. Pa mi smo mislili da dajemo odmah stavku 20-0, nek vode i onda da krenemo. Ne, bit će vrlo interesantno, slažem se. Slažem se, bit će vrlo, vrlo interesantno i ovaj, ne bi trebalo navijači Zvezde da budu euforični zato što Zvezda je prvak, pa sad kod nas se igra odlučujuća, ovaj, to dobijamo jer Partizan ovaj, ima i tim i trenera za respekt i tu će biti ovaj, krvava borba, a ta uvertira će biti u Nišu. Psihološki, to niko ne priča o kupu sada. Da, kupa, da, ide kup. Psihološki, mnogo je važno ko će dobiti to finale. Tako je, mnogo biti. Normalno će biti u finalu Zvezda i Partizan. Ako Zvezda dobije, to će treća pobjeda za redom i to je već... Ko će dobiti, vrlo važno. E sad je neutralni teren, publika je pola-pola. Mnoge ljude sam čuo, daj da igraju pred pola. 10.000 Zvezdaša, 10.000 Partizanovaca. Bilo bi to atraktivnije. Ali, Vlado, šta ali ne smije zbog tuče. Ko je tuče? Znaš šta je interesantnije? Što su navijači i Partizana i Zvezde za to? Ja potpisujem, pa sigurno, pa mi smo imali transparent, dajte gostujućim navijačima. Ja se slažem potpuno. I čuo sam ljudi, mnogo ljudi koji to govori. Pa onda tu policija. Izvinite, samo, dobroveče. Dobroveče. S kim pričamo? Srđan ovde. Srđan, izvolite. Vaš prijatelj sa sinoćne utakmice, Milane. E, dobroveče, Srđan, izvolite. Na mesti. A niste pozdravljivo u sudiju, samo me zanimalo da gospodin Đurović prokomentariše suđenje sinoćno. Da li je bilo tendencijo za ime, naročito u drugom poluvremenu. Obzirom da je utakmica ušla skoro u treći sat. Tako da je činjenica da su sudije bile maltene glavni akter sinoćnog derbija. I oko njih se sve vrtelo, to je prvo pitanje. I drugo, obzirom da već par utakmica i sa Milanom imam komunikaciju na utakmicama, da li mi možete reći vaše mišljenje, gospodine Đuroviću, o pojačanju Smarti? Da li je dobar, loš? Da li nismo te čuli, ako možda ponoviti. Čuo sam ja. Da, da, važi, hvala. Pa želi, hvala Srđane, želi gledalac da prokomentarište suđenje i pita šta misliš o Smartu. Smart, njegov prezime govori pametni. Ali nije se baš pokazao. Ali nije se pokazao, da. Možda i rano, ne znam, ali u svakom slučaju i ovaj Smith i Smart su onako malo ipak diskutabilna pojačanja. Kao što je i Gillespie, isto. Što se tiče suđenja, stvarno, bili smo u studiju i gledali smo i bilo nas je četvoro. Bio je i Tomašević koji igraju u Partizanu i Zvezdi. Nismo uopšte komentarisali nešto o suđenju. Vidi ovo šta radi, ali ne da kradu ovog jog. I inače, mislim da nije suđenje odlučilo. Zvezda je zaslužena pobjeda, čitav utakmicu je vodila, katastrofa je bila da je izgubila. Međutim, da je ušla Avramovića lopta, isto zaslužena pobjeda Partizan. Jer je pokazao, u zadnjih se osnovu dali su sve, srce su bacili na teren i pobedili. Ali ja nisam u tim zadnjim napadima, ja nisam vidio neku odluku koja je bila tako problematična. Ja mislim da je drugu stvar on primetio, ono što sam ja primetio, su više sudije gledale u monitor nego što su sudili. Pa to mi se ne sviđa uopšte. Evo, tome se radi. Mislim da je to primetio mnogo više. Kao i ovaj VAR u futbolu. Ja sam teo da pitam, pošto nisam stručan za košarku, koliko VAR-ov ima trener neki da traži, pošto je... Challenger. To je challenger.
Ima dva. Je, pa kako je juče bilo 10, 12, ali ako je uspešan, onda na svoju ruku da traži. Ako je uspešan, ima pravo, to se ne radi. Ako je neuspešan, onda gubi. Onda gubi, kao i u tenisu. Kad tražiš challenge, onda da bilo. Da, da, pa dobro, nisam stručan, ko što ću zamoliti. To za uspešan, da li sudije mnogo provjeravaju, mnogo gledaju, juče su napravili tenziju, sudije su napravili tenziju, zato su se i... Ja hoću da kažem jednu stvar. 3 sata je trajao. Slušaj, ali da kažem jednu stvar. Suditi Zvezda Partizan u ABA ligi je ne Sizifov posao, nego... Zato što je tako dozvoljeno, Milana. Ne, ne, sve se slažem, ali ja stvarno mislim i komentarisati stalno suđenje. Evo sad da pogledamo, imamo tu, ali neću da se bavim time. Bilo je grešaka i za Zvezdu, na račun Zvezde i na račun Partizana. I sad možemo merimo ko je više, ko je manje. Evo čujem, ti pitaš za ovo što si izvinjavali. Izvinjavali su se za petu ličnu ždožeru, priznajem. I mnogi zvezdašće kažu, pogotovo peta, ja ne bi svirao. Faul na Davramović, on na kraju bio. Ali... A je li ono bio faul na Teodosićem za tri, ono, kad je Trifunović? Kad su mu dosudili tri slobodna bacanja. To se nikad ne zna. Teodosić uvek... Ja to isto ono po ruci. Ima, udario ga je po ruci. Ja dok ovaj nije svirno, ja nisam primetio da je bilo ništa. Ali gledaj ovo. A i ovaj Trifunović se hvatao za glavu. Ali je li bio faul nad Nanelijem od Gidritisa za tri poena? Nad Nanelijem? Da, na kraju. Tri bacanja, one što su doneli iz nečega. Pa ovo sleđa što ga, pa mislim, više mi je to faul nego ono, ali opet... A je bio? Pa nije bio faul, nije ga pipno. Nije ga pipno. Nije ga pipno. A nema veze, a nema veze. Je li bila namerna... Evo ja sad kažem, peta lično nije trebalo da se svira. Faul nad Avramovićem bio. A što su prekinuli onu trojku pa su dali tehničku... Isto nalet se prekinuli. Da, a što su bili koraci pre toga Avramovića? Zbog toga je dobio tehničku. Čisti koraci, 4 komada napravio. Hoćemo da vidimo? Ajde, evo, možemo da vidimo. Nanad je napravio jedno duplo. Evo, to sad, to pominju svi. Evo, gledaj sad. 1, 2, 3, 4. Brate, pa 1, 2, 3 sam ja vidio. E, dobro, 3. Pa su 3 koraci. Pa, znaš, ali ti si ga baš sad na 4. Pa to zašto ima neki mali međukorak? U tom momentu kad je on napravio to i kad je dodao loptu, Ceropulos viče ovome sudi koraci, sudija mu da tehničku. Nakon toga Naneli ubacuje. Partizan oštećen, nema nikakve dileme. To je bila trojka. Ali ne može sad sudije, svirali su pre toga. Znači, nije oštećen ako je ovaj napravio korak. Ne, ali tehnička je svirana ranije, nema veze koraci. Zabor, nije video korak. Ali tehničko je svirao, je li mu ovaj prigovorio? Tehničko je svirao pre izbačaja Nanelija, mora da bude jedno bacanje. A trojka oštećen Partizan, ali to je recimo loša sreća, to je maler. Ma dobro. To je maler. Nije to sudija namjerno radio. Pa nije sudija znao da će namjerno da ubaci trojku. Čovjek dobija tehničku da se buni za čiste korake. Pa jeste. Koje ne svira. Ali dobro, nema veze, ja kažem. Znači, možemo sada tražimo na obe strane, Milio, namjer na Hangi. Ili imamo namjer na Hangi? Ajde. Bila je jedna Nanelijeva dupla na centru. To je bilo smešno. To znam, to se... To je smešno. Driblo, udvojili, on ju hoće uz dvije. Udvojili, do kraja nema poena, Mitrovice bori. A u ga vrati šut. Lazić do Hange. I onda Dožer tamo sa leđa, pa lična greška Hange. Evo, dobro, ovo se ne veli, ima usporeni snimak. Za sada nekoliko ovih ničijih lopti je Crvena zvezda osvojila, ali PJ Dožer, ja da uvek ima izuzetno brze ruke. Nisam ali ovaj ima prednost ogromno iz Kortizana, pa bio je ispred Hange. Ne, ti gledaj sad, gledaj, ne, govorim o namernom faulu. Ovdje se namerim, gledaj ovo. E, pa sad ja te vidio. A šta mi... O njega i vuče ga. Ja sam baš razgovarao o tome. Namera je postojala. I sad se sudi, da li sudija može da... Namera čega? Pogledaj. Pa ali namera je bila, on je stavio, on ga je sprečio da on ide da koš. Kako ga je sprečio? On njemu drži ruku. Nije on stavio njemu ispred ruku. Pogledaj. Ne gledamo isti snimak. Da, ne, nisam. Vrati. Pa sad ćeš da vidiš. A dobro, vraćaš, ajde. Đole, rekao sam ti 1000 puta, prepusti ono što je bitno, a ne celu utakmicu. Ajde. Da, ali gledaj, pa ovaj Partizanov igrač je bio ispred njega, vidiš, i brži je. Ne, iz ovog ugla se ne vidi. Što bi njega držao... Gledaj usporeni snimak sad. Samo mi reci s kojom ga rukom drži. Ja mislim da on njega vuče, on njega ne drži. Dobro, s kojom rukom ga drži i vuče, evo, pogledaj se. Ovo je obostrano. Gledaj.
Pogled njemu izalo. Ajde, i gde sad? A gde je njegova ruka? Ne, ne, njegova ruka iza i ovaj ga uvatio za ruku. Pa da, ali vidi Partizanovi igrač gde da drži ruku, gde da skloni ruku. On čovjek ne može da skloni ruku. Ura ga od pozadi, ovaj nema gde da stavi ruku. Ovaj mu je stavio ruku, pa ovaj mu je stavio ruku. Ne, ne, nemoj. Evo sad ti meni stavio ovdje ruku, kako? Pa di da ja sklonim ruku? Moraš ti skloniti svoju ruku da bi ja spustio ruku. Da, da, ali faul. Ali ovo je svira namjeran faul. Ovo je borba za loptu, ne možeš biti namjeran faul. Da, dobro, sudije su možda... Pa evo, isto kao što rekao gospodin Vlada malo pre, tu je ta sad loša sreća ovdje. Pa uglavnom, ne, pa slažem se, uglavnom, ali grešili ali, ja su na obe strane. Ima grešaka i tamo i vamo. Uglavnom, možem... dolazi nam kup da ćemo da vidimo ko gde šta i što je rekao gospodin Vlada isto ovaj... Pola navijača Zvezde, pola navijača Partizana. E. Policija će tu biti ključna. Da li će nekoga pustiti s motkama ili neće. Treba ih odrati odmah i tamo ih pustiti, nek navijaju kako treba. E, mi treba budemo sretni. Ovaj, malo, malo, naravno Partizan pune dvoranu, 20.000. Oni igraju s kim su igrali, sa derbijem ovim iz Podgorice, 15.000 gledalaca. Pa to je neverovatno. E sad, u vreme kad sam ja bio mali, idem da prvi put gledam ovaj utakmice na Kalemegdanu. Igrao je Partizan Olimpija, sećam se Ivo Daneu. Ovaj, bilo puna ona jedna strana na malom Kalemegdanu. I sutradan u Sportu, tad nije bilo žurnala, piše ovaj, boga mi košarka postaje sve popularnije, evo skoro 1000 ljudi je bilo na utakmici. Olimpija je tad bila prvak, Daneu, ne znam, Dermastija, ovo ono, 1000 ljudi. To je bilo, recimo, 62. treća godina. Sada 20.000 i moglo bi više da je veća dvorana. Naravno. Imali bi prosek ko u NBA. Ove, pa evo, kad sam gledao neko veče Denver, kao ovaj, 18.423 gledalca. A Partizan i Zvezda po 22.000. Ovaj, to je neverovatno, neverovatno. I to, zar se ne zasite, ma kaki. Nedelja iz nedelje, pa kad je duplo ono kolo, samo to, se, to je fantastično za košarku. Fantastično. Ono što se ja plašim, to je da nas ne vole mnogo, a o Đokoviću kad smo pričali nismo rekli da je jedna od njegova izjava prva malo onako koja golica. Ja da sam sa zapada, ja bih bio mnogo veća zvezda nego što sam iz Srbije, sa Balkana. I to je tačno. E, tako isto. Rekom, nemoj da nam sada... Nemoj da nam... Pazi, istočnih zemalja nema onih bivših u ovoj ligi. Nema tu Ukrajinaca, Bugara, Rumuna i šta ja znam. Pošto nema ni Rusa, a mogo bi samo CSKA da igra, ovaj... Te dva Srbina, bre, de, oni da nam igraju dva. Italijani dva i oni dva. Kolika Italija, kolika je Srbija. Tako da... Ovaj, ima tu pritisaka i sad neki Dubaji kao će da dođe. Dubai. Ispašće jedan naš koji nije prvak. Ovaj, pa to je greota. To je zločin prema i našoj košarci i prema Zvezdi Partizanu. To je zločin. Ja ne znam kako ovo... Moramo na reklame. Ali, pa da ajde, idemo na reklame. Ajde. Aj sad malo i da pričamo ovaj, ako se slažete o onome što nas čeka, čeka nas duplo kolo Evrolige. Vlado, da li se slažeš da ovo duplo kolo može bukvalno da preokrene sezonu i Zvezdi i Partizanu, jednima na bolje, drugima na gore, s obzirom na raspored i s kim igraju i gde igraju? Pa jednima i drugima može i na bolje i na gore. Ne, ne, ali da, ti kažeš jednima na bolje, drugima na gore. Jednima i drugima je isto. Prvo, to duplo kolo je nehumano, ali to je već koje? Četvrto, peto ove sezone. To je, evo sad su igrali Partizan i Zvezda i sad ti sutra treba da igraš protiv izuzetno jake ekipe i prvo da pripremiš ekipu i psihološki i taktički, jer ovo, sad si ga pripremao za Bolomboja, ovamo sasvim neki deset igraš. Partizan još gore, Partizan ima i put. Jesna. Da, ali mi igramo preko. Ali igra... preko sutra. Da, ali igra... dobro. Tako da ovaj, to je mnogo teško. Evo ovako ja to gledam. Zvezda ima velike šanse da dobije obe, ali to nije dovoljno. To kaže i Pop. To nije dovoljno. Zvezda, i ako dobije svih 7 kod kuće, što je teško, ali recimo da može, da. Publika i tako dalje, i ovih 9, to je tek 16. Real Madrid sad ima 20. Ovi imaju po 15. Kako mislim, ja ne vidim, znači Zvezda mora dobije sve kod kuće i bar jednu na strani, da eventualno bude 10, ne u 8, nego ono play-in. Partizan je u mnogo bolje poziciji. Partizan ima 2 pobjede više,
Partizan, zavisi od Partizana. Partizan ne mora, pazi, može da... Partizanu, Partizanu može da pomogne Bayern, Efes i naročito Alba i ovaj Asvel, koji ne mogu ništa, i Zvezda može da pomogne, da dobije nekog od ovih s kojima se bori Partizan. Evo sad Valencija. Pa ja kažem, ljudi, navijaju, sad Partizanovci navijaju za Zvezdu. Ovo sljedeća cijela nedelja je nedelja u kojoj i Partizanovci, Zvezdaši navijaju za Zvezdu. Što je meni negde ovako posebno drago. To je tačno. Ne, mi ćemo želiti Zvezda pobedi. Pa dobro, ti nazovi željom, ja ću da nazovem navijenjem. Pa dobro, opet se ne slažemo. Partizan, bez obzira što to može da mu pomaže, opet i da mu ne pomognu drugi, znači da njegovi direktni konkurenti Valencija, Baskonja, Monako, Olimpijakos, dobijaju, ako Partizan bude dobio, Partizan je opet tu, bar da bude u 10. Jel može Partizan u Monaku i u Bolonji nešto da uradi? Pa sa jednom pobedom Partizan po meni je onda 90% u... Slažem se. Sa jednom pobedom. De pre po tebi? Ako se Stetur Reje vrati s jednom pobedom, tu je... Ja ne znam... Pazi, Bolonja uopšte nema tim. A sada im je i onaj njihov, kako se on zove, najbolji Gruzijac povređen. A jel? Povređen ne igra duže. Šengelija. Ti to tako teško palo. Ne igra duže. Jel? Ja sam gledao sam dve utakmice italijanske lige od njih. Ovaj trener im je odličan. Odličan trener. Jeste, strašan je, da. On, čovek, ne zna više šta da radi. Oni su premoreni, oni se teturaju po terenu. Drugo, mnogo starih igrača. Polonara, onaj strelac, onaj šuter. Bellinelli. Pa to ne mogu da stoje na nogama i oni igraju recimo s nekim Trentom i ne mogu, bore se i ne mogu izgubiti. Igraju sa Venecijom, gube od Venecije na svom terenu. Oni ovdje protiv Makabija su bili smešni, ne mogu da stoje na nogama. Tu je po meni Partizanova šansa veća. Ali normalno i Partizan mora da odigra jednu sjajnu partiju, da potroše mnogo energije, da igraju grubo. I Zvezda i Partizan, verujte mi, kad god su išli na rezultat, između 70 i 80 dobiju. Ne mogu Partizan i Zvezda da jure 80, 90, 100 poena. Zvezda igra sa Asvelom, primi 100 poena, zašto? Zbog mekane odbrane. Posle dva dana dolazi Alba, koja je ispod Asvela na tabeli, ubedljivo zadnja, 25 razlike dobije Alba njih. I onda dolazi Zvezda Albi i Zvezda ladno izgubi. Pa to je katastrofa. Ne, to je baš katastrofa. To su meni neobjašnjivi, neoprostivi, ali evo imamo gledalac opet. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Odmim kraj telefona. Kažite. Sve svega da pozdravim sve u studiju. Samo ću se vratiti na derbi i diskutabilne odluke koje ste spominjali. Ovo što ste vraćali snimke, Hanga, namerno lično i ostalo, vrlo bitno u kom momentu se pojedine sudijske odluke dešavaju, kao što vi kažete, da je bilo na štetu Zvezde, da nije Hangina nesportka, se dešava na 20 razlike za Zvezdu, da li je bilo još prvo poluvreme, nije, drugo, treća četvrtina je bila u toku, Partizanove diskutabilne, očigledno nepoznavanje pravila sudije, kod tehničke greške Svoropulosu, to je svojevremeno radio Ataman, da protivnička ekipa ide u kontru i on uleti u teren i tako dobija tehničku grešku. A dobro, se slažeš da su bili koraci Avramovića pre toga? Pa to koraci, to je... Reci da se slažeš, jer ti koraci su očigledno problem. To je bolje da objasni nego ja. On je više napravio rolling, sad iz tog rollinga on je izbacio loptu. I dodao do ovoga. To je da su bili koraci, sudija nije svirao korake, ali on nije smeo da daje tehničku svrotomu su prednog što se završi. Slažem se, ali dobro, slažem se. Znači, ova greška je dozvoljena, ok, a ova druga greška se komentariš. Vidi, da ti kažem nešto, sve se slažem. Ja samo kažem, greške su na početku emisije, gledaš emisiju od početka, izvini. Na početku smo prokomentarisali Pop i ja, ne znam da li si video go Francuza u rukometu protiv Šveđana, posljednji onaj... Vidio sam. Znači čovjek pravi iskorak što ne sme i daje go. Zamisli se to desilo na rukometnom derbiju, šta bi se pričalo. Ovo je svetsko prvenstvo, polufinale, ljudi gube finale zbog te odluke, ali greška, idemo dalje. Hoću ti kažem, bilo je grešaka i na jednoj i na drugoj strani, ako ćemo stalno, non stop, iz derbija u derbiju, da komentarišemo, da kukamo, da mislim,
Razumeš? Pa sad ovo, ja hoću samo i ovo da kažem, naravno, bilo je grešaka i na jednoj i na drugoj strani, to je sasvim normalno. Ali ne znam da li je normalno da ekipa koja je pobedila derbi izlazi sa saopštenjem i secira video od 3 minuta. Pop i ja smo 1000 puta komentarisali saopštenja i jednog i drugog kluba i apsolutno smo protiv toga i ta saopštenja su, evo sad ću ti ja reći, najveća budalaština i jednih i drugih. I to ovo što si rekao, izvini za rukomet. I to ne ulazi mi u glavu da u 21. veku u sportu bilo kojem gde ima video provera, challenge i ostalo, se dešavaju takve greške sudija. Tako je. Na primjer, vraćaju za raznorazne gluposti. Tako je. Traje utakmica po 2,5 sata da bi oni gledali ne znam i ja šta, a ne gledali to osnovno što je trebalo. Sve si upravo. I vidi. Da li on pomerano. I radi se o svjetskom prvenstvu i od polufinalu. I jedna ekipa fantastična gubi finale zbog te odluke, ali tako nema je. Ni teorija tako zavera, nema ni ovog, nema. Jednostavno, sudije su pogrešile, bit će vjerojatno kažnjene i to je to. Ja samo kažem, daj da malo... Pitanje je da li će biti kažen, što će biti kažen. Ovo je rukometne. Ne, ovo je rukometne sigurno. Ne, ja ti za rukometne govorim. Rukomet za rukometne kažem, bit će s tobom. Ali hvala na... Jesi želeo još nešto da pitaš, kažeš? Ništa i samo da daći prokomentarišem to duplo kolo. Ovo, što ste spomenuli da će znanijeti Partizanovci na Zvezdu protiv Valencije. Pa mislim, ono, to je ono, volao bi da Valencija izgubi, ali da Zvezda ne pobedi. Brate, negdje slažem se s ovom, a ne znam kako. Ako je to moguće ikako, eto. Evo, ja se slažem s ovom prvom tvojom željom. Dobro, hvala ti puno. E, mora da se ozbiljimo, ipak smo mi Srbi. Naš, moramo se. Moramo se ozbiljimo mi ovdje, jer ipak smo, gledaoci nas gledaju, a mi malo ovako smo... Do, šala je šala, ali... Ne, pa mislim da smo vrlo ozbiljno sve i ovaj... Ajde, evo, pošto imamo stvarno još kako vrijeme protekne, a uvijek kad dođu svi kao, jao, sat i po, šta ćemo, pričamo, vidi, fali nam sigurno pola sata. Evo, još malo do kraja. U futbolu nismo ne pričali koje sagovornike imaš. Jeste. Evo, da se vratimo, samo to me zanima. Mislim da to nismo... Ja mislim da će da Nole, to mu je jedino ostalo da onako kaže sve imam. Mislim da mora sve da podredi olimpijskim igrama, a znam da želi da ih osvoji, da mu je to, samo to ostalo. Da on ovaj, vrlo teško će da stvarno, Vlado, vidi ovo, ljudi ne mogu shvatiti, 37 godina. Ovi su svi klinci. Drugo, ima porodicu, decu. Ovi nemaju nikog, ovi igraju za sebe. Svako ko ima decu zna kada dođu deca. To su već i neki drugi prioriteti, problemi. Razmišljaš o ovom, ona. Ne može on više da bude. To su normalne stvari da je vrlo... Ovi momci napreduju iz dana u dan. Igraju sve bolje i bolje. Već vide i oni da mogu da se nose s Novakom. Već nema ni tog tolikog opterećenja. Mislim da Nole... Ne znam koliko, možda još jedan eventualno Grand Slam, ne znam da se slažeš sa mnom. Baš ja sam rekao, daj Bože, taj jedan. Ja sam rekao da će na 27 da stane. Ozbiljno. A koliko sad ima? 24. Daj ti misliš da će još 3 da osvoji? Pa ja pratim taj tenis ono, iz dana u dan, svaki dan i gledam te igrače. Nemaju oni takav kontinuitet, takvu psihu kao on. On jeste da ima 37 godina, ali on je još uvek tata svima njima. Ali ja ovo, garantujem ali da on ne bi ocinera izgubio. Danas da nije bio špaklen meč. Ma moći će on pa to sve da... Pa te u polufinalu čeka Alcaraz. Pa ti dolazi Medvedev. Mislim da Nole više... Njega njih dvojica mogu da... Alcaraz i Sinner mogu da ga ugroze. Zato što mogu... Ovo teško da može njega. Cicipas, Zverev i ovaj... Što kaže gospodin ovaj Rune i to. Mislim, on je igrač... Idi mi, dođi mi. Jeste, apsolutno fizika na Runeovoj strani. Forehand, udarci, bombe, svaka čast. Ali toliko su daleko... Psihički od Novaka, to je nebo i zemlja. I zbog toga ja kažem da će on uzeti još 3. Daj Bože da osvoji olimpijadu, daj ali Bože. On je on telo ima odlično. Ali pazi, ti si specijalista za to. Olimpijada je na šljaci. On je najslabiji na šljaci. To je teško. Kad on nije osvojilo ove koji su bili na betonu. Ja sam bio rekao za Grand Slamove, a za olimpijadu, daj Bože da osvoji. Nisam rekao Vlado, da će ti misliš da može do 21 da dobaci? Ja prezadovoljan sa jednim. Prezadovoljan. Prezadovoljan u Parizu. Koliko je uzao? 24? Da bude i bronz. 25 za okružuje. I sa bronzom. I šta? Pa čekaj, šta hoćeš? Pazi, ti da izbrojiš do 25,
Znaš ti koliko je to? Evo ovaj Ivanišević, jedan Grand Slam osvojio. On je i dalje, on je bog u Hrvatskoj. Bog u Hrvatskoj, zvezda velika, on je legenda Hrvatske. I Dalmacije, naravno, pošto je šmeker veliki. Jednu osvojio, ne. To je neviđeno. I to sa Becker, bum bum, Becker, ludela cela Nemačka, kolika je Nemačka nacija. Pa koliko on ima? Pa ko ima blizu njega? To nije normalno, samo ovaj Nadal i Federer. Pa je li ima šansa nekoga stigne? Sa dva, boj? Je li ima šansa neko nekada da ga stigne? Pa mislim, Alcaraz ima šansa, pošto je mlad i može, ali kažem, nema tu nešto... No, ali uzmeš jednu titulu i kući, brilje, uživaj. Vi kad pogledate Australian Open, prvih 15 igrača u novokom žrebu, osmorice imaju 35 godina i više. Pa gde su ti klinci? 8 igrača od 15 je preko 35 godina. Gaske, Marej, Manarino i da ne nabrajam sve, Vavrinka i ostalo. Pa gde su ti klinci? Pa taj klinic ima taj Alcaraz, ima taj Sinner. Ali ja kažem da Nole ne bi izgubio, to tvrdim, da ne bi izgubio Sinera samo da nije bio bolestan. On je bio premoren. Njega je ta prehlada... A koliki su ovi Kecmanović i Djera? A oni su tu svi 25 godina. Ma dobro, ima vremena. I oni po jedan da uzmu, eto. Pa daj Bože da uzmu, daj Bože. Ali kažem ti, to moraš biti, mislim, to su baš onako... Pa jel imamo tu budućnost u tenisu da uzmemo Grand Slam neki? Iskreno, realno. Pa ja se iskreno nadam, ovo je Hamad Međedović je mnogo dobar. Igra stvarno, on je mlad čovjek i bombo kako servira, to je nenormalno. Ima tu neku drskost. Borio se, ima to nešto, naš mentalitet. Ima telo, ima telo. Ima telo, jake. Mislim, ali stvarno, da kažeš da neko svi Grand Slam, mislim, imali smo sreću, Ana Ivanović je osvojila Grand Slam i to, ali mnogo je to teško. To je sad ja, evo, koji sam u tenisu, da kažem, evo, sutra imat ćemo ovo i ono... Da, daj Bože da on uđe Međedović u 50. Daj Bože, naravno, mnogo je teško ući, u top 100 je mnogo teško ući, posle u top 50, a posle već ide i sreće i kontinuitet i telo, da li može da ti izdrži previše to napora, putovanja, sam si, psihički moraš biti, mentalno moraš biti mnogo jak, jer ti kao teniser koji putuje, ti si non stop sam. Tebi svi fali, ti si non stop negde, te avion pa hotel, hop. I treba da igraš ovaj meč, svaki meč, dva i po sata, tri prema štiru, ne mogu dobro na kulit. I ono što je gospodin rekao, kaže, dva dana igra duplo kolo, košarka. Ovo igra utorak, pa igra u petak. Pa šta kad Đoković igra 5 sati, pa sutra opet igra meč 4 sata? Pa kad završi u 2 ujutru, pa ga stave u 10 ujutru? Ja o tome pričam. A to je nenormalno teško. Ne, tu nema putovanja. Ti kad dođeš na turnir, ti igraš svaki dan. Ali na Grand Slamu je svaki drugi. Ali ti si tu stalno, u istom hotelu, u istoj sobi, ista hrana, isti te... Moram da vam kažem, on sad putuje u Španiju, do Španije se putuje sat i po vremena avionom, a šta kad... Ali kasnije avion, a onda dođeš na aerodrom pa dok pokupe stvari, pa dok uđe, a ovo je ostala torba tamo, pa autobusom, pa dok podeli ovaj vođa puta u kojoj sobi, pa kad naručiš večeru, pa kad večeraš, kad legneš... Pa šta mislite, ja se... Ne, muke su to, slažem se, zamislite kada neko putuje za Australiju, tamo je 10 sati razlike, pa onda dođe vamo, ode u 3 sata u minus, pa onda ide posle nekada. Ali osnovna stvar, zašto je tenis teži nego što je košarka i bilo koji ekipni sport. U tenisu ti si sam. Još ako je publika kao što je uvek protiv Đokovića, i nema ko ti pomogne nego ti sam. E, a u košarci, joj, ja danas nešto ne osjećam se dobro, ali ne povijem, pa to je Moka Slanić tako govorio. Joj, igramo sa Rusima, joj, onaj Belov sad kad... Onda pomisli, joj, pa tu je Ćosić, silazi Ćosić na doručak. Pa idi, pa vidi ga, Kića majstor, pa Praja, pa samo njima lopta. A dok su silazili ovi koji on ne ceni mnogo, neće napominje imena, joj, pa kako ćemo, jer ti ne moraš ti, ili Deli Bašić je tu. Pa ako Deli Bašić nekada oće Kićanovića, ako nekada ne ovog, a ti u tenisu, nema, sve od tebe zavisi. Nema, mnogo je težak sport, mnogo. Sam moraš da odgovaraš za sve. Ako te stomak boli, nemaš sreće. Ako te noga boli, nemaš sreće. A moraš i sreću. Oće da udari, pa da pređe ovamo ili ovamo. Ovolik si mali aut ili ovoliko malo unutra i da drugo. Sreća je i kad protivnik nema svoj najbolji dan. Protivnik ima svoj najbolji dan, pogađa sve živo. Ja jedino šta bi u tenisu bi uveo da se malo smanji broj turnira, da se malo smanji ta putovanja, zato što je to nenormalno za jednog sportistu da promeni toliko kontinenta, vremenskih zona, svega, hotela, avion, on ne zna gde se nalazi. A ja bi uveo da ova emisija traje duže. Ja isto, znači, vidi. Morat ćemo peticiju ti i ja da krećemo od 8. Može još pola sata. Da krećemo od 8, majke. Ne, možemo. Ne, sad definitivno s ovim iskustvom, imamo već jedno 34 emisija, 30-ak, s ovim iskustvom već 2 sata nam treba za dobru emisiju. Vašu sličnu emisiju Marko Marković vodio Indirekt.
Mi smo bilo ponedeljkom, ovo je trajala pola sata. Da. Hvala sa reklamama. Hvala vam puno.